Slay. Hvala, Borise. Nema na čemu. Ajmo, Boris, Sad već završi malo. hvalimo taj A izgled, gde da ćete vi? vidimo i Borisa. Pa da imate šta pametnije. Daro, kako si? Kakvi su utisci? Jo, predivno. Znači, srce mi je puno toliko, bilo dobro. Stvarno, organizacija vrhunska, publika je neverovatna, svi pevaju, znači stvarno na ovoj vrućini nije lako raditi, pevati, tako da su mi dosta i pomogli, pevali su maltene sve pesme. Naravno, kad ovako izađeš pred ušće, da li manifestuješ sutra neki koncert ovako? Da, iskreno ti kažem. I moje su neke želje da to bude na otvorenom, ali ne bih da pričam unapred. Vi znate kako sam ja. Ja kad nešto naumim, to i ostvarim, to će samo biti jedan dan i kažem pravim koncert tu i tu. Naravno, kakav je to kompleks? Da, ovo je radio moj prijatelj Boris Demode. Ovo je napravio za ovu priliku, ima je malo dana, ali je odlično uspalo. I to su sve stihovi mojih pesama. Koji ti je najdraži stih tu sa kostimom? Sve sam od nule stvorila. Moram da te pitam, Bojan Bjelić je bio, nisi otpevala s njim duetsku pesmu, zbog čega? Ne, nego ja sam jednostavno kad su me pitali za koncert koje pesmu da pevam, ja sam puno htela 50 mojih hitova, ali oni su tražili tih pesama, 10 pesama, to da otpevam i jednostavno htela sam da sama budem na bini, moja energija, bez igrača, izvini, bez igrača, bez ičega, tako da samo je to razlog, nemam ništa protiv Bojana, Bojan je slučaj. A ne, ovo je bilo u sklopu njegovog nastupa, ne tvog ta pesma, to mu je bila poslednja pesma. Pa ja ne znam stvarno šta je on mislio, ali meni moj menadžment je javio da ja pevam svoje pesme. Jeste se vi sad videli, jeste se sreli? Ne. Od njemu mislim sve najlepše. Čekaj, jer on je rekao da si ti odbila, da si rekla da ne pevaš duete. Ja nisam nikog odbila, ja sam samo rekla da ja to pevam. Mene niko nije ni pitao, iskreno ti kažem. A izmenila si na kraju sve što si htela? Pa da, pa s obzirom da sam ja inače ovako kontraš u životu i da volim sve kontra i došao mi jednog momenta, pošto nije u koncepciji da se pevaju neke pesme, onda sam ja htela da otpevam i ja neću da ga vidim. I Polje Jagoda i svi su tu i za ovu zadnju kome da se pravdam. I evo sam se učila kao ajde ne preterujem, otpevaću samo još jednu pesmu. Morala sam ovu zadnju, 4 do 7. A kaži mi, Ruslana i ti imate vrlo sličnu jaku energiju. Da. Tada u parlamentu je rekla da je ona previše za ovaj festival. Šta misliš o tome i da li je tebi ikad neki muškarac rekao da ti je energija previše, da si ti previše za njega? Pa da, jesu mi govorili. Jesu? Kako si se nosila sa tim? Pa što da kažem aj čao. Mislim, ima neko ko će da prati tu energiju kao što je moj dečko i to je to. Svi koji nisu mogli dobili su pedalu. Mislim, to šta, malo je grubo reći, ali tako je. Šta sad, ne mogu se ja pravim da sam bez energije, neka mrtva baba ili nešto, kad nisam, kad sam... On se opustio, vidimo on. A neki dečko koji je previše za tebe? Ne, pa možda sad drži moj dečko. Čekaj, vidimo njega da je džuskao dok si ti pevala tamo, nije stao. Obožava. Evo, mogu ti reći da on možda mrvicu ima malo više energije od mene. Ali dobro, zašto je mlađi, mora da ima više energije. Mlađi! A šta ti kažeš? Jedan jedini mlađi. Znači, kad me pitaju sad mlađi, što sam ja stariji, oni su mlađi. Nema više, gotovo je. Mlađi, jedan jedini, moja ljubav i to je to. Dobro, statistike pokazuju da zapravo žene koje imaju mlađe muškarce su srećnije. Znači, to je tajna tvoje sreće. Pa, kažu to. Ali evo da ti kažem iskreno, kod mene nema pravila godine. Može da bude i mojih godina i stariji, ako on ima neku energiju koju ja imam. Ja imam 50 godina, sam napunila, imam takvu energiju. Nego jednostavno tako se potrefilo, ne mogu ja sad da brišemo krštenicu i da ja govorim da je moje godište kad nije, mislim. Ali imamo isto jednostavnu energiju, isto razmišljamo, tako da Kaži mi kako ti se sviđa Ruslanina energija i da li je ona previše večera? Ja kažem nešto iskreno. Ja sam ovde došla, ja nisam videla ženu uopšte. Niti znam kako izgleda, ja znam ko je ona i znam njenu pesmu, pobedničko pesma na Euroviziji, You're crazy, to znam. Daro, sad ti rekla jedan jedini tvoja ljubav, da li je to, spremaš možda svadbu uskoro? Pa vidjet ćemo. Kod mene se nikad ne zna. Ste pričali o tome? Nikad se ne zna. Piše se po medijima, je li istina da ima 24 godine ili je to... Malo više. Malo više. Koliko? Malo. Jel može on od 4 do pola 7? Jao. Da gleda film. To je bilo ranije, taj snimak ja sam mišljavala i malo to sve onako i naduvano, preterano, mislim ja sam to pričala, jeste, ali to je bilo davno.
Dobro, što je bilo je, Sad kažite je meni. duže, ali ne u tom periodu. Pošto verovatno u tom periodu putujem i negde u avionu sam i to. Sad je to malo neki drugi period, možda. Da, a Čekaj, kažite Daro, meni moram da da te li... pitam, šuška se o tvom prelasku u Pinkove zvezde, jel bi voljela da budeš? Da ti kažem iskreno, sve stvar dogovora. Ja sam stvarno veliki profesionalac, ima nešto što želim, što ne želim, ali nisam ne jedina koja odlučujem o tome. Moja čitava ekipa, menadžment ljudi, razgovara, pregovara, tako izvini, molim te. Tako da, za sada još se ništa ne zna. Znači, Ali bi ti voljela? Ja bi onako, ti kažem iskreno, dragi su mi i Zvezde Granda i Pink, ali eto, mislim što kaže kako Bog bude rekao, tako će biti. Zato što Jelena Karlauša ti uputila javni poziv da dođe. Jeste, Jelena je divna i baš onako u zadnjih mesec dana non stop me spominje i hvala je na tome. I drago mi je što ona želi da je bude, zato što ona zna da smo mi slična energija i da singirica i to. I stvarno bi se uklopili. Ali ja ne znam šta će biti do kraja. Kažu da su pregovori do 1. septembra, tako da svašta se priča, bit će svašta. Kakav je tvoj komentar o tome da će možda da bude i Dragana Mirković deo žirija? Da, čula sam za to, pa zašto ne znam. Ne znam, Da li bi se Dragana po tvom mišljenju više uklopila u Zvezde Granda ili u Pinkove zvezde? Sigurno ne uzem za Granda. A zašto misliš ne? Daro, Ne može se Dragana. Ali šuška se danas zauzima tvoje mesto. Pa vidi, moje mesto će biti oduzeto koga ja oduzmem. Tako da ne može niko umesto mene vide. Tako da ja ću ići tamo gde mi je bolja ponuda i da ja želim, a da neko meni oduzima, to je samo tuše. Mislim, ja sam jedna jedina. Ako ja budem odlučila, možda neću nići nigde. Tako će biti možda, a možda će biti da, znaš, posebno trajno. Negde sam ja u svojoj glavi možda malo i odlučila gde, ali se još ne znam. mogu ja, Daro. A to da neko umesto mene, pa to isto, kod je bilo prošle godine kao da jedem umesto Marije Šerifović. Kako može da zameni Mariju Šerifović? Mislim, ona je jedna jedina posebna, tako sam i ja posebna, tako da ne može me niko da zameni. Izvini, nedavno Karlauša izjavila i da bi ti prešla u Pinkove zvezde, ali ti Ceca ne, da kao ona te kučka, da... Nije istina, stvarno to ne mogu da kažem, nije istina. Dobro, njihov sukob, njihov rat, ja tu ne ulazim, nikad nisam ne ulazila. Ali nije ti Ceca sugerisala. Tako da mene stvarno to nije istina, ali ok, možda negde razumem neku njihovu svađu, mržnju, ne znam, njihov rat, ja u to ne ulazim. Ja nisam nikakvim klanovima, ja sam sa svima dobra, ali u svakom slučaju hvala Jeleni i lepo od nje što me podržava i što lepo stvari pričamo. Daro, može samo još kratko za koleginicu s Kurira, koja nije tu, jedno tematsko pitanje. Sećaš li se možda serije Dinastija sa krajem 80-ih? Ko bi se po tvom mišljenju našao u ulozi Kristal sa naše javne scene? Kristal? Da. To je ona plava? Da li možda Brena? Pa možda. Ili možda, evo, ajde da ne bude od mene ideja, koga bi ti po svom nekom... Pa dobro si mi rekla, Brena, to je taj fazon. Brena. Koja je bila tvoja omiljena? Koji je bio tvoj omiljen lik? Moja omiljena je bila, pa kako kad, recimo volila sam John Collins, jedno vreme, što je bila takva svoja, onda sam volila Kristal, tako da, baš sam volila tu seriju jako. Dakle, čuti, nemoj da otkrivaš koliko smo stari, brate, jao, Dinastija. Vidite me za prijatelje, seriju. Aj, čao ljudi. Carci, čao. Hvala.